Ajde, molim te. Biću tu kod tebe. Idi, molim te, kod kuma. Neću ti kod kuma, ću kod tebe i gotovo. Neću bežim od tebe. A možda bi ja malo diskuliram od tebe. Gotovo biću. A ja sam tu i ležao danas. Sam te pitao će ti se kuješ kada si hoću. Ma nisi, znaš što sam ja ovo uradila? Sam da ti neke stvari pokažem i sam Znam, ne te... Samo zato. Znaš da ti pokažem koliko smo se izlizali, pukli da smo smešni više, razumeš? Samo sam to htjela ti pokažem, a sad se vrati kod kuma. Okej, neka smo smešni. Pusti me sad samo. Ja ću biti s tobom, iako smo smešni. Ali treba mi da budem malo samo, molim te. A znam, ali danas kad si bila ovdje, kad smo ležali ovdje ti ja, to si mislio da treba bilo još malo sam, zato sam čutio i leže tu pored tebe. Tad nisam bila samo, tad sam bila s tobom, čutiš kao mumija. Nemamo više nijednu temu za razgovor. Kako ne? Dosadno mi je, dosadan si mi, sve mi je dosadno. A ovo sam samo uradila da ti pokažem, da ti dokažem neke stvari, a sad se vrati tamo jer stvarno hoće da budem sama. Ne, hoću da ležem s tobom. Kao dete si, kažem ti, sve u najboljem redu sam se htjela malo ti pokažem nešto. Ja tebe samo pitam, zašto ako smo sedeli i ovdje 2 sata kulirali te, zašto? Zašto čudiš kao mumija? Zato što mi je dosadno s tobom. Nisi sve vreme. Skoro. Pa nisi sve vreme. Skoro? Nisi. A zašto to izjavljaju? Zato što znaš svaki dan kakav nam je ovdje. Nigi jedan dan nije bio za sebe. I ti sad u roku 2 sata praviš tu sliku. Pa zato što jeste tako. Pa nije. Samo da ti dokažem, samo zato sam htjela tebi da pokažem, razumeš? Razumeš? Razumeš ti? Alo bre majmune. Alo, nemoj samo da mi skačeš po žicima i da, jel jesi? Neka si. Nije problem, jesi se budio, jesi se okretao, jesi radio to. Otkud si završio onda još tamo, majke ti? Izvini se za to što si rekao. Neću da se izvinam. Zato što mi izvrćeš riječi i pričaš nešto što nije istina, to uopšte ovdje nije tema. Samo ti kažem, idi tamo kod kuma jer je verovatno interesantnije, razumeš? Ne, izvini se za to što si rekao. Ne, verovatno si sam dok si bio u tom stanju odleteo tamo. Ne, nego izvini se za to što si rekao. Neću da se izvinim.